Hoću samo da popriješ šminku. Ja bih rekao da je samo termin. A da, možeš sad da kažeš da su namerili tu termin. A, to si ti. I ja sam ovaj mogu ti lakše. S amatorom. Hajde, kreni tamo. Kreni tamo. Anita je našla da teši nekoga. Ja, evo, jaknu. Jaknu, evo. Evo me. Ćao. Sad sam ti ja najgora. Brate, vidim ja šta radite. Vidim ja šta radite, brate. To je to, kako je tako? Posle, brate, razumeš, Miljan. Brate, to je to. Kud ja sinoć ne preskoči, jebo mi pas mater, kad sam već došao do pola. Pa, brate, bio si pijan mnogo. Nisi mnogo. Ko je bio pijan? A? Šta pričaš bez veze? Ja popio tri piva. I četvrto... Pa, mislim, pijan mnogo. I četvrto ovde dobio... Pripici bio. E, tako da. To ono. Pa kako bi se popio da sam pijan, nema zjebaš. E, sad to već dolazimo do tvoje sposobnosti. Ima nešto samo? Daj mu ono jedno, ono, ono. Daj, malo šećer mi. Aha, ono je tvoje, ono. Daj mu to, voli da jede. Pa mi šećer. Daj mu... E, me osuđuje, Mića me već treći dan osuđuje redovno, znači već mi je... Vidi šta da dobiješ. Mića me već u nedelju dana dva put osudio, već mi nije dobro. Trebao sam te ranije osuđivao, šta je? Trebao sam... Zašto da me osuđuješ, ja sam osuđen... Kad se pijem, penjem tako, zamisli trezan kako je. Te su najjače. Vidjet ćeš sledeće nedelje. To može osuđujete posle Đokumog. Kad budem preskočio. Čao. Nećeš niđe, gdje ćeš? Da, vidjet ćeš tamo da smo bili. Bomba. Baci od mene. Baci od gospodina. O, isto. Eto. Baci i gospodinu rigoroznom. I to ću da povučem Bojanića sa sobom. Onako bez i trunke griže savesti. Naravno. Hoćeš Meksikanu, evo ti. Na pola sam bio, druži, stao, u pička. Ne, ne. Nismo mi trebali da odemo i da se vratimo. To smo mi trebali. Kao na pumpu. A znaš što kaže ono, razumiješ, ne možeš da se... Znači, krećeš, nema ovaj... Kao stani da razmisliš. Da, ili, tako je. Odmah, rokaj i stigneš na vreme. Tako je. E, stigli na vreme, lagano. Ovi ne bi ni stigli, svi su spavali. Šta mi ću, sad ostanem? Ma sad idem kući. Ne, čak iđe kraj. Sljedeće, eventualno one nedelje. Ne, ne. Dvaha pa. A kad je došlo do te da me ti osuđuješ, zapalinski. Od ovog to i razumem. Da, očekivo si, da. Bilo je vreme. Da, da. Ti sam mora da stani uz nju, to je to. To su te noge koje su skakale sa Volksbanke drugog sprata. Znaš da bude kraj. Volio bi da bude... Pisma velikog šefa i da svak oštampa, ako se piše, ne znam ko je pisao na kompjuter, šta misli o vama i vašoj vezi od zadrugara. Ko je crtao? Pa niko ne bi napisao lepo. Pa naravno, pa sad po tome pričam. Ali, da, dobro. Ne, nešto sam teo, ali... Zvedan je. Šta? Pa ne, onda sam se vratio na moje godine i to. Bravo, majstvo. Ona je djete, gledaj se. Ja nju gledam prvo s jedne tačke, to što je doživo život, to je... Krosno ima kod mene milion stvari koje mogu da oprosti. To ne mogu da shvate oni. To je tam jedan, dva. Tvrdoglava kao malga. Po njenu štetu. I tri... Sad smo im se pričali. To što ona prošle godine, to je za prošlu godinu, to nema veze s ovom godinom, čovjek. Pa ja to pričam, samo što mi, znaš, neću... Možda mi smo rada da si bio ti prošle godine. Buraz. Možda. Isto. Ali buraz. Kako je, možda mu rada... Ne mogu da komentarišem, ja sam, u stvari, to je ona, kad nije u vezi.
I pokazala je da je morala i da ne bi pošto potom bilo sa kim, kapiraš? A ovo sam ja sad u vezi, šta je sporno, razumiješ? Ali... Jedino to što mi će... Mislim, ne mi... Ona je sve pogazila, ali brate, to je ista osoba. Je pogazila? Pa ja to... A šta je pogazila? Pogazila je ne skeka svoja načela u... Ona je samo te principe koje je zagovarala. Da. Samo to. Ali nije ona pogazila... A nije ona pogazila od sebe. Nije se ona promijenila, nije postala narkomanka. Ja bravo, nije tu pila, opijala se, bacala se... Nije postala narkomanka iz ove... Ja o tome pričam. Nije, znam. I zato sam i rekao. Ona je komentarisala, kao što je komentarisala... E, znaš, pošto mi ne znamo stepen tenzije tog seksa i kako to izgleda u sredi bijela dana, možda to ne osuđimo. A nisam baš da je sad, znaš. E, kažem, možda je to za nju nekoga... Ne, Mićo, dovoljno što je bilo upaljeno svetlo i to je kraj cele balade. E, bravo, eto, da primaš... Pa zato je tako pitanje došlo. Bravo, zato, znači, možda je to bilo za nekoga gleda brutalno, zbog toga ostalo nije kapel. Ja realno gledam, ako su ljudi koji vole reality i koji gledaju reality i prate ga, naravno da su je čekali na zicer. Normalna stvar. Naravno da će... Šta nju? Svako, samo kažem, brate. Ali nju nisu imali gde da krnje. Zvezdane, brate. Možda je taj seks izgledao zaista brutalno. Ma ne, bre, nije ba jebote. Ja kažem, i druga stvar gleda. Imaš, na primjer, osobe. Evo, na primjer, ona. Možda uradi šta hoćeš. Ona je takva, taka. Ova što uradi je konta smijer. Znam. To je to, kralj. A dobro, to jeste... Roma dođiš i ha-ha-ha na ljubonih kuran. Nije, naravno, to i Sanja rekla. I što ga kaže, taj deo je bila u pravu. A Sanja imala jako fino izlaganje i ja sam se sa Sanjom složio što tiče njenog izlaganja. Ja sam složio sa njom. Sanja je rekla, znaš, Janjuš isto bio vrlo realno. Znaš, gleda sta realno, a opet kaže, znaš, ne može niko, nema poređenja prošla godinova. Ona je prošle godine... To što je radila, dobila zasluge od naroda za to. Naravno. Znači, kritike za to što je radila. Mićo, evo te ove godine si peti na svetskom prvenstvu, sljedeći si deveti. Pa ne može da bude isto to. Sljedeći nisi ni učio. Pa ja to znači ono. Ali neću da dam da je ona druga osoba. Koliko god srali. Ona je samo radila stvar. Ona je uradila neočekivane stvari, to će ona pričati. Kako? Neočekivane. Ali, brate, sama stvar je neočekivana i od njega i od nje. Naravno. I sa jedina je stvar, to što se desilo po danu, i da se to komentariše. Ja sam osudio za čin seksa, tebe nju zajedno ako osuda. Kako? Ja sam osudio tebe nju zajedno za čin seksa. Naravno. Zajedno vas sudi. Jer to je... Da, da. A ona, a nju specijalno zato što ne mora... Zato što je to. A da li ja sam da je u pola noći tu uradila? Nije to petnošće u danu, nego što nije uopšte nije očekivalo da ima seks sa čovjekom. Ali uradila je. Ali uradila zato što imala te stavove negirane. Brate, sada, okej. Znate, Peco, kako da se ne očekuje, čeo priča? A druge strane, Peca. Pa ko da ne očekuje, ljudi? Uradila je to sa čovjekom. Tu je ona trebala da kaže, ne znam ništa. Pa to ti pričam. Ja ne znam da će da se desi, jer ja sam... To je cijela njena greška. Ništa više, naravno. To je njena cijela greška. Ljudi. A druge strane gledamo... A druge strane gledamo... A druge strane gledamo... Da nije imala seks. Isti bi ti govorili. Evo je foliran, evo je, ista priča. Ali meni bi bila skroz nenormalna stvar, vas dvoje se koliko već vas mese otprilike. Da nemate seks. Mislim, ne bi, pa, ali to ti je. Seks očekivali, svi samo čekali dan da to ovo će. To je nemoguće, bez poljubca, da bi neko ima što strašno. Djevojka, zgodna, lijepa kolutka, ti sad se država zemlja, će da... Sve to, ali što kaže Mića, isto je taj deo. Ali ona kao ona ne treba više da ustaje da priča nikakav komentar što se tiče ljubavnih veza i da isto morališe. Peca, bolite kuru, ne vidiš ga. Mene možda čekao da se stvari, ali od nje ne. Ali ona sam kad ustane, ona je par puta već ustala i rekla, pa ja sam se to uradila sa čekom kogu, nemaš potrebe se pravda, Živojko. Uradila si gotovo sa šta... I 15 puta ponavlja isto rečenicu. Nekad je pravdanje vrlo minus. I to kad se opravdava... Ne treba uopšte, bre. Znaš koja je sad razlika između Anđela i ovih drugih devojaka? Mislim, ove druge, ne sve, ali na primjer, ajde Alex, ona šta god uradi. Alex ustane i kaže, ja sam to uradila. A Anđela, ona ide u radu, ona sad opravdava sve to, ona kaže u radu... Ne, ona, ne, ne, ona, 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 na kraju... Znaš šta je poenta, brate? Što se ovdje sad svaka reč... Pa neko sad ti šta je? Znam, nego ona, prvo je strefilo to što je strefilo, kapiraš u ovim godinama i to što se ona pričala. I to što je ustala, ne sada ja hoću nju da, ni da branim, niti da nešto stavim iz nje. Ona je tako kako je krenula, nije ni ona znala Zvezdana da će to tako da joj se strefi, da se zaljubi, da će ona, znaš? Ništa, ja ne kažem. Ne sa tobom. I sad kada je ustala da kaže da će to da bude poljub, znaš, možda ona negdje to vidjela da će... Samo je malo ishitrana. Takva je ona, bro. To je to, pa ja znam, Mićo, ja to ne trebam sebi da objasnim, trebam njoj.
Naravno. To jeste poeta. Čomi, ti si rekao, ja mislim da njoj ne bi trebalo da se meri sve ono što je uradila prošle godine. Normalno. Čomi, to tako ljudi ne misle, ti sam znaš. Evo sad, baš znam ono ljudi. Ali evo sad ću objašnjati. Evo sad ću objašnjati da ostala čista prema njemu, rekli bi. Prevarantkinja, koristi ga, pa ja to dopričam. Znači ono ne valja svaka, i sve ovdje isti ljudi. Da. Znači evo, jedno sam vam rekla ovdje prije 17 do 5 dana, on ne voli ga, folija samo koristi to. Ja slušao, sad govori, evo što ništa radi. I sad smo... To ti, na primjer, ja sam, na primjer, neki gledalac Napolje random, i Anđela mi se uopšte po njenom karakteru, po njenom ponašanju ne sviđa. I ja ću sad njoj namjerno pa da postavljam... To imaš i ti, to su druga. To je okej, Peca može, gledaj. Može pisat ko što će imati pravo, ljudi kaže što će s ovečama. Moje da kom znači što će nije odradi što godinu neće. I tu su svi vi kažete činjenice da su oni napolje možda radi iste stvari. Da li oni rade u četiri zida čoveče, zato su oni bolji od nas. Okej, mi smo ovdje na stubu, mi smo ovdje na stubu kritika, da ništa nije sporno, ali nisam uzeta prava za život i način života. Pa dobro. Znači što sam ovdje sve ništa da znam. Ja nema pravo, ja nema pravo to da radim, ja, ona ima pravo to da radim. Kraj priče. Ja nemam pravo. Imam ja pravo, on nema pravo da odam roliše. A ja čutim, ja to ne govorim. Ja čutim, kralj. Meni je zvezdan kurenka. I zato komentarišem sve. Kad budem ja pogriješio, sješu zašto. Evo, a oni već po kući komentarišu kako on uopšte nema taj neki obrambeni stav kao... Ne, ne, on je upravo kaj, ja sam upravo to rekao. Sad ću onda... Ima ovdje dvije priče. Oni pokušavaju preko nje da njega... Da. E, jer nemaju, ne smiju direktno... Kada on reaguje, onda čute ko pičke. Kad on ne reaguje, onda oni govore, ne štiti je tako. Ja sam prvi rekao Zemljače, što je ne štiti? Šti, što je... Znam da su oboje krivi sa priča. Ja... I što nije sporno. Ona samo ima odgovornost zato što je pričala mu da li... Ja govorim prije mjesec dana, Anđela, sine, govori to, pusti. Samo nekaj recenicu. Radit ću što god doći, ja sam u emocije s njim, on je čoveka, šta vas boli kuće? To ne bi došlo do ovoga. Ona je to poslije rekao. Kaže ona, ali na način kako to postoje. Ne, pet puta da vi kažete kako treba da shvatite. Ne, ona kaže, samo ima tu, eto ti to, i ona je klinkata. I sad trebam zbog toga da... A sa druge strane, kralj, i ovo upam te jednu stvar, znači, jasno znam ti, ponavljam ti. Ona je sebe dovela u situaciju, sad sam malo preko, da je na mostu, gdje čeka s jedne strane međa, a s druge strane čeka tigar. Ne znam je, zato što ona, ako mu nemoj, gdje sa njim mogu odnosi koji su realni u vezi normalno, kao što su oni, onda će biti koristi ga, što ne spavaju, što hoće. A kura je to, vidi šta radi, znači, kako god okreneš. E, znaš šta je samo, jedino što možda nije da izvede ovdje, samo je vjerovanje u sebe i branjene veze. Bude da se ona pravda, ali on pravda za sebe, kraj priče. On treba se kada kaže, da, to je moja djevojka, šta je problem? Ja nisam...